Kada ćeš shvatiti da ne treba... Uuuu! 45 minuta. Ti okej, sve u redu. 45 minuta stojim s maskom, upala mi se faca. Ja se izvinjam, Novi Kolačić. Koga da uplaši, majke? To sam Marko sam. Mene si uplaši, ja sam prošla. On spava pored mene, treba da spavam pored njega. No, idemo da dalje, ajde. Kad će hoćeš vodu? Kad će hoćeš vodu? Neću. Znači, palo to na pamet. Do mesta smi dajte. Kada ćeš shvatiti da...